neki dan ja silazim peške. Naravno, lift ne radi, propao dole u podrum, skroz. Sa 6. sprata silazim i na 2. spratu ja vidim komšija Đorđe, nešto petljao ispred svojih vrata s rafštigerom. Rekao, Đorđe, šta radiš to? Kaže, evo, kaže, skidam ovu pločicu gde piše Đorđe Lukić inženjer. Rekao, zašto skidaš tu pločicu, čoveče? Pa ja se sećam kad su tvoji roditelji zalepili tu pločicu onog dana kad si ti diplomirao na mašinskom fakultetu. Oni su u malom mokrom lugu kod čuvenog gravera Čede Mitića naručili kod tog gravera tu graviranu pločicu i zalepili na vrata gde piše Đorđe Lukić inženjer. I sad ti to skidaš. Pa kaže, moram da skidem sve ko ja menjam profesiju. Ti menjaš profesiju. A zašto? Pa kaže, više to ne ide. Kaže, niko, u Srbiji nigde nisu potrebni mašinski inženjeri. Nepotrebno, nigde. Kaže, bio sam 3-4 puta tehnološki višak. Sve je propalo, ove mašinske industrije su potpuno propale, fabrike više ne postoje, sve su pretvorene u neke shopping centre, u neke kineske buvljake i šta mi preostaje. I onda kaže, ja sam prvo mislio da li da izučim zanat ovaj za obrve, za čupanje obrve i za crtanje obrva, ili da izučim zanat za sečenje noktiju, kad sam, kaže, vidio koliko moja žena mesečno troši na nokte, kaže, ja sam rešio to da ja sam to izučio i evo imam pločicu, sad ću da zalepim pločicu, Đorđe Lukić, diplomirani stručnjak za nokte, razumeš? I na Facebooku sam napravio profil Đokica Naiv, samo pogledaj. Znaš, sve mi je zauzeto do septembra meseca. Znaš, koliko je red, ko za magnetnu rezonancu. Ja kažem, pa dobro, pametno, šta ćeš, šta da radiš. I eto, Seko kaže, ako hoćeš dođi, ja ću da ti uradim nokte za dž. I kaže, napravio sam, kaže, u svojoj radnoj sobi ordinaciju malu, salon. Znaš, ono, i skinuo sam ovu diplomu da sam ja mašinski inženjer i stavio sam diplomirani stručnjak za nokte. I sve sam sredio. I dođi Seko, kad dođi, ja ću ti uraditi nokte za dž. A do ljudima uvek nokti rastu, jel tako? Uvek će biti posla. Ja kažem, pa što da ne? Ajde, doviđenja, doviđenja. On zatvori vrata, ja gledam ona vrata gde je bila ona pločica i kažem, a smo propali. Ko ovaj lift u podrum. Rade, čoveče, gde je kafa? Šta radiš tamo? Evo, Seko, sad ću brzo. Imam neku tezgu malo. Sačekaj malo. Tezgu imam. Daj, šuligen za... Pa nije ovo pijaca, ovo je kafana. Kaka tezga? Kafa. Kafa. Da. Dajem Seko častove srpskog preko interneta. Razumeš? Je? Da. Kome dajem? Nemcima, Nemcima. Kojim Nemcima? Čekaj, šta je? Dobro, jeli, jel ovi... Investitori, ovi... Ne, pravi Nemci. Pravim Nemcima, pravim. Kojim Nemcima? Što imaju oni od uče srpske? Imaju Seko, treba im. Razumeš, sad je Nemačka puna naših lekara. Jesi. I medicinske braće i sestara, razumeš, naš, moraju da znaju srpski kad idu kod lekara. Da zna da kaže šta ga boli i tu onda ja nastupam malim podučanom. Ti nastupaš. Pa šta ću da. A uz malu doplatu predajem im kulturni model. Pa da znaju kako se ponašaju kod lekara, da ne nose manje od 200 grama kafe, manju čokoladu od pola kile, gde da stave pare u viski, razumiješ? Tako je, tako da dobro si je rekao. Eto. Učitelju moje nemačkog. Ajde, imam ja tezgu, dolazi mi gost Kubura. Aleksandar Srećković Kubur. Jeste, šta znaš? Beograđanin iz Kraljeva. Nemaš Seko vremena, ti ispričam gde je sve bio, šta je sve radio, stalni član ansambla Narodnog pozorišta. Ali si primetila kako mu godine dobro stoje. Nekako, baš lepo stoje. Pa uvek je bio lepo. Pa dobro, ali sad mu je nekako baš lepo. A što ga zovu Kubura? Pa koliko ja znam, jednom je u školu poneo Kuburu i nekim čudom Kubura je upalila. Jao, ludak. Vodi računa. Vodi računa. Valjda nije došao naoružan čoveč. Pa to ti vidi sama Seko, to ti proveri sama.
Sama da idem. Mogu bi malo me ispratiš tamo? Ne mogu, imam tezgu. Okej, ajde, vraćam se. Ajde. Pazi, vidi kako ću, ja stvarno ne znam. E, Aleksandre, Aco, šta misliš? Kako ću da otvorim ovaj intervju? Kao ovaj Damin Gambit. Jel se tako kaže? Ja bez nemam sašak. Ili Sicilijanka ili Kraljeva indijska odbrana. Indijska je odbrana, kako da. Kako se tebi, ovaj, šta se tebi najviše od ovog dopada? Pa Sicilijanka je onako najpoznatija. Je? A mislim kako da bi tako trebali da otvorim sa strane. Ne direktno u centar, nego aha, malo sa strane. Aha. Pa ti si, ja sam znala si ti šahista, ali nisam znala si ti potpuno kao profesionalac. Pa nis, to se malo lako tako predstavlja. Piše. Ja sam više, moj stariji sin je jako ozbiljan šahista. Ja sam onako, umem da igram i volim šah. I volim ga pre svega, volim da pokušavam sve što mogu da ga približim deci. Zato sam se bavio nekim uslovno rečeno funkcijama u šahu. Bio sam predsjednik upravnog odbora šahovskog kluba Crvena zvezda. A sada nisi više? Sada sam član, nisam više predsjednik. Ja sam neke svoje delove odradio sa te finansijske strane. Uspeli smo nešto da dovedemo u dobru poziciju klub. Ali pošto ja sam nemam previše vremena da se bavim i kadrovskim pozicijama, da se treba da se podmlađuje ekipe i tako dalje, onda su to preuzeli neki drugi. Ja sam tu još kao neka podrška i tako. Ma, meni je to toliko fascinantno. Prvo, jer znam za šah ti je treba da imaš poseban dar. Nije to, a onda sam videla, primetila da si ti završio srednju matematičku školu ili kao kako? Da. Pa to je u Kraljevu, ja sam tamo završio, to je bila prva generacija posle onog usmerenog obrazovanja što je postojala pre. Znači ti si potpuno okrenut egzaktnim naukama, ti je čudo pa, da si... Pa u principu, da, prirodnim naukama da. I egzaktnim. Ali sam u jednom trenutku, u drugom razredu srednje škole, sasvim slučajno preko muzičke škole nabasao na pozorište i onda mi je sve ovo nestalo. A čega, u muzičkoj si isto svirao violončelo? Violončelo, tako je. Završio sam nižu i vanredno dva razreda srednje. Pa tako, bilo je vreme. Pa šta si posle šutno, violončelo? Pa jesam, ali mi je violončelo vratilo tako što sam u jednom trenutku prešao na bas kad sam u ateljevu u Kneginji od Foli Bežera se pojavio prvi put u svom životu na profesionalnoj sceni. I to znanje violončela mi je pomoglo da se prebacim na bas, a tada im je trebao u tom orkestru u predstavi kontrabas. I onda sam tako i upao. Posle sam bio u ateljevu neko vreme. Tako da mi je to violončelo pružilo, bez obzira što sam ga ja malo izdao, ali ono je meni pružilo dosta toga. Ako bude još neka ova pandemija i zaključavanje, definitivno kupujem violončelo i vraćam se u violončelo. A čekaj, jel bi mogao sad da osviraš nešto? Pa, trebalo bi mi malo vremena. Koliko si, nižu si završio ili? Nižu i vanredno dve godine srednje. Pa to je fenomenalno. Mogao bi da se prisjetim. Ti ozbiljno sviraš. Ali neko vreme bi mi trebalo. Pa da, svirao sam i bas prilično solidno i tako. A čekaj, ti si rođen u Beogradu, a živeo si u Kraljevu. Pa ja sam kao mali otišao iz Beograda, mama mi je beogradska strana cela, a tatini su Kraljevo, pre toga iz Ljiga, pa sa Jabuke tamo odakle oni dolaze. Ali sam ja mislim da nisam imao ni godinu dana kad sam prešao u Kraljevo, tako da sam ja čisti Kraljevo. Pa s kim si prešao u Kraljevo? Svi smo prešli tamo, i mama, i brat, i svi, da. Znači, odraslo si u Kraljevu, da si vezan za Kraljevo malo. Apsolutno, ja i dalje imam jako mnogo drugova tamo, onoj srednje škole, uglavnom. Ili Marko Nikolić bio? Marko Nikolić je sa mojim stricem, sa mojim rođenim stricem je sedeo u klupi, bili su najbolji drugari. Koliko je on voleo Kraljevu. Da, ma mi smo pričali satima tamo u Narodnom, je imao za šankom njegova pozicija, naravno kao što je to nekad bilo i u ateljevu i svuda, znalo se ko gde sedi. I ja sam obično sedeo preko puta njega i Ciga Jerenić je bio pored njega. I onda je tako Marko imao silne anegdote iz tih davnih dana iz Kraljeva. On je imao i bend, svirao je gitaru i jako lepo pevao. A u bendu je bio pa otac mog najboljeg druga iz Kraljeva, tako da je sve to tako nekako bilo uvezano. A koliko je, ko još poznat od poznatih glumaca iz Kraljeva? Ima ih dosta, nisu svi rodom, ali su svi živeli onako neki priličan broj godina. Mrgud Radovanović je Kraljevčanin bio, Bekjarev je bio Kraljevčanin, nije bio rođeni, ali je živeo
u Kraljevu. I Dugi, Dugalić, on je rođen. Čekaj, Kraljevo imalo ono pozorište. Ima i dalje, ima pozorište koje je sada poluamatersko, odnosno poluprofesionalno. A u moje vreme je bilo amatersko, ali je bilo dobro, jako amatersko pozorište. I tu smo i Dugi, Dugalić, Nebojša i ja smo tu porasli, on je malo ispred mene. Startovali, je? Pa šta si igrao? Prva večernja predstava za večernju scenu mi je bio Romčević, Sile u vazduhu. To sam radio kao prvo, pa to je jedan njegov komad tamo iz 80 neke. Da, da, on je sjajne te tekstove pa pisao. Da. A ono, na dečijoj sceni smo People Foxa, pa smo radili Nušića neke jednočinke. Pa tako, bilo je neko raznih predstava, mada sam ja tu, pored toga što sam glumio, sam bio svi mi klinci koji smo bili tu, sam izrađivo scenografiju, vodio svetlo kad treba, ton kad treba, nam, sve smo radili šta god je potrebno. Jer ja sam, bukvalno, kad sam otkrio pozorište, to Kraljevačko sam, eto, živio tu što sam morao da odem u školu, sve ostalo sam vreme provodio. I onda si bio na klasi sa kim u Beogradu? Pa ja sam prvi put probao da upišem 90. Tu sam ušao u uži, ali nisam bio primljen kod profesora Vlade Jeftovića. A onda sam sledeće godine došao i primljen kod Predraga Bajčetića. To je moj profesor, Peđa Bajčetić. Sad, nažalost, i on pokojni. Oba puta me je moj drugi kolega Nebojša Dugo je spremao za taj prijemni. Drugi put smo uspeli. A šta si govorio? Ne? Na ovom drugom prijemnom je bio Savao Džačar. Klaustrofobične. Govorio sam Molijerovog Don Juana i Prevera nekog, mislim, po ljubime. Pa to ti sigurno leglo, taj Don Juan. Pa... ne mislim da si Don Juan, nego nisam to te uskažem. Ti si bio, i sad si lepa, ali ne daješ pet para, vidim na to. A ti si stvarno startovao i bio lepotan onako. Pa jestam, vižnjast onako. Ali lep, baš si lep. Pa fino je to meni ležalo. Ja sam imao u stvari, eto to je, ako je ovo vremena zanimljiva anegdota. I leglo bi ti sigurno da igraš Don Juana. Pa da, posle nisam imao prilike da ga igram, ali držim se, pa možda će još biti šanse. Mada je Bata Stojković onako kao divan glumac, ali malo korman i natkazna. On je uvijek želao to da igra i tražio je da igra. I nije uspeo. A nije uspeo, da. Naravno da nije uspeo. Ja sam radio na prijemnom Savu od Džačara, znači iz klaustrofobične komedije Duška Kovačevića, kao dramski monolog. Iako se to tretira kao komedija. I onda me Bajčetić na sred tog šireg prijemnog, dakle prvi put kad me video, je počeo da me seče onako u korenu, što je inače bila njegova taktika sa studentima, da to nije po programu, da ne mogu da govorim to kao dramski, da to mora biti komedija i tako dalje. I onda me tu naterao, odnosno zahtevao da na licu mesta prebacim monolog iz dramskog u komediju. Pa mislim da me je to i primilo. Prebacio sam, to sam uspio da uradim odmah u sekundi. Pa kako si to uspio? I posle toga me više nije ni slušao, to znam. Jer sam radio Don Juana, vidim ga, ja pošto sam ga video tu kako već nešto tamo gleda po papirima, već me više nije ni slušao. To mu je bilo okej. Pa malo sam bacio na Kraljevački i malo sam mu dodao ritam i to je to. Šta god da si, vidiš kako si inteligentan. Nalazio sam se. To ti od šaha. Prepao sam se pa sam morao da se snažim. Ta inteligentan. Pa moguće ne. Ne proradi čudo. Ili je to, takođe moj profesor Bačić pričao, kaže, znam ja vaše Kraljevčane, vi nosite nož u čarapi. Možda je to bilo. Mi smo, borimo se na život i smrt kad smo u nedoumici, onda skačemo i onda se snalazi šta da radi. I čekaj, onda ko je još na klasi jezda? Pa ima nas dosta od muških, doduše muških je bilo, bili smo u manjini, bio je Ilarion, Ilarion Lupulović, tadašnji Rastko, Nenad Jezić, je li jezda, bio je Rastko Janković i kakva klasa, i Ivan Zarić, moj Draganov sin, Dragana Zarić. Da, onda ste... Ti, jezda i Ivan, vi ste stanovali zajedno, jel? Da, nas je Zare, pokojni Dragan Zarić, naš čuveni, divni glumac, on je nas onako prihvatao kao one kučiće s ulice, pošto smo i jezda i ja bili retki u toj klasi koji nismo bili iz Beograda i u prvoj godini nije baš da smo imali gde nešto, da stalno smo se snalazili gde ćemo da živimo. I onda je često Dragan dođe nešto pokupi
Ivana, naše klasiće, i gde ćete vi? Pa ja rekao, nemamo jezda. Kaže, ne znam, vidjet ću nekog u domu. On kaže, ajde, upadajte vam, onda nas i nahrani i prespavamo. I ujutro doručak i vozi nas do akademije i tako smo se često, često ovaj, noćivali kod Zarića. I stvarno nam je bilo onako super. I onda smo i tu prvi put tako sretali, tu je Diklić dolazio često, jer su oni bili prijatelji, da ne znam, da igraju karte, ovo ono, peca. I onda smo tako kao klinci sa akademije sretali njih i kao, doduše je bila jedna soba gde nas on uvijek pošali kao, ajde, nemaj smatorim, vi bešte tamo u sobu. Da, da. A reci mi, a s kim si počeo da pečeš rakiju? Sa jezdom i kad? Pa je, jezda je počeo daleko, daleko pre mene i ovaj, ozbiljnije, ali ja to sa mojim kumom koji nije iz posla, on je što mi zovemo, jeli, civil. Ovaj, jedno deseta godina tako smo počeli da pečemo rakiju, pravimo vino, ali to je sad već uhvatilo maha, pa ćemo da verovatno pređemo i u profesionalce, da otvaramo sad za jedno dve godine destileriju i onda vinariju. Već smo ovaj, imanja otprilike zaokružili i hoćemo, moj cilj je da za jedno desetak do 15 godina kad odem u penziju da mogu da živim van Beograda, da dolazim ovde samo kad radim. Gde ću? Pa vidjet ću tu da li ovaj Gledić ili ta Poljna, to je onaj Levač, to je kraj Srbije, Kragujevac, Kruševac, Trstenik. A znači, čekaj, ali nemaš nešto tamo već, neko ima? Imam, u selu Ratina, to je da, od Kraljeva ka Vrenjačkoj banji. Da, pa šta fali Ratin? Ima, ništa ne fali, da. Čak će da bude blizu kad se završi autoput, ali ja više volim, tu već ima dosta, nije naselje, selo je, ali opet naseljeno. Ja volim malo divljinu, pa ću da se pomeram malo u planine, tu oko Kraljeva. Da nema više divljine. Ima, ali neću da kažem, ima. Dobro. Ima nekih krajeva, čak u srcu Šumadije, koji su potpuno onako zapušteni, da. U tom smislu, ljudi ih ni ne znaju, niti imaju nameru da nešto dolaze tamo, i tu ima još onako nečega što možda liči na divljinu. Dobro, da ti kažem, kubura, to, čula sam u zašto se zovu kubura, si nosio kuburu u školi. Da, bio sam. Listi na to. Nestaša. Pa da, ima. Odakle ti prvo kubura? Pa nekad su kuće imale gusle i kubure. A ti si opalio iz kubure? Nije to bila prava, nije to. Mislim, kapisla je samo bila unutra, to nije moglo da povredi nikog, samo je napravilo neku buku. Ja sam se najviše prepao od svih jer nisam uopšte to očekivao. Ali onda je sutradan nastavnik gde je onaj s kuburom, gde je kubura i onda ostalo kubura. Da, pa to je divno. Ali je lepo, neobičajno. I ti ostate kubura. Ja to nisam znala odakle, da sad sam saznala. Pa meni to, prvo mi je malo smetalo, nekako je grubo delovalo, ali onda kad su svi to prihvatili i kad sam vidio da je jedinstveno... A niko to ne vezuje za tu pištoljčinu? Ne, ono, sad već ljudi ni ne znaju šta znači kubura, ali... Tako je. Sem ono, kuburimo s nečim. A reci mi, ti sigurno mnogo, užasno mnogo radiš. Ti ludački ideš i serije se i sigurno na sceni. Sad nisam te puno... Šta igraš u pozorištu? Jel si sad u probama? Šta radiš? Sad sam u probama u ateljevu. Spremamo komad italijanski koji se zove Obraćanje naciji od Čelestinija. Bojan Đorđe režira, divna ekipa. To sam sve čula, da. Gorica Popović, Gordan Kičić, Jovana Gavrilović, Bane Zeremski. I to ti se sviđa, jel da? Pa da, to je komad... Vrsta komada koju ja ranije nekako nisam radio, to nije baš dramski teatar. To su neke monološke forme koje su izašle iz stand-upa, ali su došto onako u podlozi politički orijentisane, pa sam, eto, napravio ja eksperiment da probam to. Ali imaš lik iza toga ili... Pa uglavnom su tipovi, nisu baš striktno likovi. Pa dobro, tipski, ali to... Da, ima. I sad tu i malo i u pokretu nešto neobično. Teo sam, pošto sad ove godine punim 50 godina, teo sam da sebe malo izbacim, hvala, da izbacim iz zone komfora i da probam nešto što do sad nisam radio, čisto da se malo razdrmam i da vidim nešto, možda i da naučim novo. Šta je to zadnje što si u Narodnom igrao? Koje su to predstave? Pa imao sam, što bi se reklo, busy sezonu. Počeo sam sa malom scenom Nušićeva vlast u režiji Milana Neškovića, pa se onda... desio projekat Godine vrana Siniše Kovačevića, koji on je režirao. To smo radili na velikoj sceni, naravno. Da. I tu sam dobio Sterinu nagradu za tu divino ulogu Alojza Kavrana. A šta si igrao? Igrao sam, naravno,
negativca šta bi pa ja da, igrao. To sam baš sad htjela da te pitam. Često te uzimaju, pa to su divne uloge, karakterne. Meni su super. Na, ma kako meni je to jako prija. Prosto, mi, više ima slobode, naravno, reditelji se nekako mnogo manje bave tim likovima. I onda ima slobode da se radi šta god. A ovaj, i uglavnom je neravnopravna borba u dramskom smislu. Uglavnom ima više ovaj protagonista, mislim, više ima materijala na protagonisti nego na antagonist, na ovom negativcu, a ja to volim. I onda je uvek borba. Tako da mi se često dešava da igram tako likove. I na ekranu, da poznat si po tome. Da, da. Glavni, negativac, glavni zlikovac Srbije. Zlikovac. A šta voliš? Koji lik voliš? Koji ti je ostao sa ekrana ili u teatru? Ili... Pa ja uglavnom... ovaj, volim mnoštvo svojih likova, ima naravno i projekata koje nisam volao. Evo ovdje piše ovaj, Nikola Pašić u Montevideo, ili Kineza, da li više voliš? Kinez je u Južnom vetru, da. Onda ovaj, Vratit će se Rode. Jeste, tu onda, je to bilo. Ovaj, pa dobro, to su sve divne. Ma ima svega, ima i ovih. Ovaj, ja volim, uglavnom volim likove gdje mi je trebalo da se pomučim malo da dođem do toga. Prosto ja više pamtim proces nego sam ovaj rezultat, pogotovo na snimanju. Ajde, u pozorištu je malo drugačija priča, ali šta znam, ima ta balkanska međa koju smo radili ovdje i u Rusiji, taj film ovaj, o 99. gdje sam ja igrao baš ozbiljnog zlikovca, to mi je bilo poprilično... ovaj, teško u radu, ali mi je pričinilo veliko zadovoljstvo stvarno, jer sam uspeo da dođem do nekih svojih, kako bi rekao, možda banalno zvuči, dubina, da prosto umem da naučim sebe da iskopam dovoljno duboko da mogu da pružim nekom tako zahtevnom liku ono što mu je potrebno da bi izgledao kako ja mislim da treba da izgleda. I u tom smislu je bilo naporno, ali je bilo veliko zadovoljstvo i to nekako mi je ostao onako kao jedna od bitnijih stvari u karijeri. Sećaš ovaj... da si sa Mađgaljem igrao da, ovaj, da, ono, 14 raznih, Kerove, da. Raznih likova Kerova. Tu kako smo se blesavili mnogo. Ovaj. Pa bilo je zanimljivo i neobično, to ja nikad ni pre ni postao, nisam ni čuo za takvu vrstu komada gde bukvalno igramo na ljudski način, igramo pse. I onda smo se bavili kako time. Kako na ljudski način? Pa mi smo, imali smo čoveka koji je bio neki stručnjak za pse, koji je kao bio psiholog u stvari za pse, gde nam je karakterno ovaj, razlagao svaku rasu. Znači, vi ste igrali likove ljudske? Mi igramo pse kroz ljude, da. A ne ljude kroz pse? Ne, to je ono što publika mora da zaključi. Mi igramo pse kroz nekako kroz ljudske pandame tome šta bi bila određena rasa. I ovaj, ali govorimo u ime pasa. Mi se izražavamo kao psi, naravno ne lajemo, sem s vremena na vreme. Ali je bilo jako zanimljivo zašto je prosto zahteva da se izmestiš kao glumac u treću liniju ovaj, odbrane, pošto ne tražiš lik, ali ovdje moraš da tražiš i stvorenje koje nije ljudsko stvorenje. Znači da tri stvari moraš da uklopiš u jedno i onda smo se onako naradili, ali je jako zadovoljstvo jer je veliko zadovoljstvo. Gde ste to igrali? Nismo, mi smo to igrali, prvo smo počeli nešto u Pančevu, pa smo igrali u Zemunu na jednoj sceni koja nažalost više ne postoji, koja se zvala Carte Blanche. Posle Marinka je došao ovaj Srđan Timarov, s kojim to i danas igram, i gore smo kod Andrije Miloševića. Da, u teatru na Brdu. Da. I samo vas dvojica? Samo nas dvojica. Ali tu prazna ima scena, neka celina priče? Ima, pa to su zasebne priče, ali celina je negde u tom upoznavanju pasa, odnosno upoznavanju publike, ljudi sa time kako njih... vide druge osobe, da li su ljudski ili nisu, prosto ljudi koje oni podrazumevaju oko sebe, da ih malo podsete na ljubav, na to što može druge da povredi, a da mi to smo postali malo imuni na to i ne obraćamo pažnju. I duhovito je, na kraju krajeva, ljudi se stvarno onako smeju. I to je jedno skoro dva sata jednog divnog, zabavnog programa, dosta teškog, fizički napornog. Ovaj, ali mi se ne damo Srđan Timarov, ja smo u formi. Šta ste... Pa mi tu skačemo, prevrćemo se, trčimo. Aha. Mislim, svašta kad igraš nekog psa koji je energičan, ja igram nekog krta, trčim po celoj sceni, trčim u publiku. Možda pokažeš malo. Baš me zanima kako to. Pa sam visoko podignutim kolenima.
Kada, ali kako, kako ovaj govorite? A, pa zavisi, neki su, neki su smesni, neki su jako ja, ozbiljni koji su panduri. A znaš da ličiš na kucu neku? Ličim na razne kuce, uglavnom one velike. Kako, kako ali kažeš to... ponovo, neki su lepi, neki su smesni? Da, da, to su oni sada brzi, oni ne stignu dovoljno brzo da, da otvoje usta da bi kadali sve sto kota da kada. A je, šta se, oni imaju neke konflikte? Imaju, neki su duhovi, neki su opsednuti hranom i sve imaju priče oko hrane ili seksa i onda idu maltretiraju publiku, traže hranu, traže seks, traže ovo, traže ono. Neki su službeni psi, opsednuti su sigurnošću, strogošću. Pa i za decu je to divno. Pa jeste, dobro, ne znam, ali tako desetak, 12 godina. Pa da, da. Kao za, tvoj za unuk i moj sin. Za Leona. Pa to ću dovesti Leona da gleda. Da, Vanja je već gledao i super mu je bilo. Pa, pozvaćemo i Leona. A čekaj da te pita, to samo na brdu igrate? U Beogradu samo na brdu, da. Da. To je, ovo, evo sad imamo 19. aprila. Je to daleko aprila. To na brdu? Nije, to je bivši bioskop Šumadija. A znam, pa igrala sam tamo ulaz, pa, da. E, pa, to je teatar na brdu. To je teatar na brdu, ja jako lepo pozorište. Ja sam zamišljala da je to... Ovaj, ne, ne, to su oni... To nije napolju, znači. Ne, ne, ne. Ne. To je u toj sali fino, renovirano, spremljeno. Kako da ne, znam je to. I jako lepo funkcioniše pozorište. To puna baš, je publike. Ovaj, Andrejno pozorište. Mislim, Andrej i Viktor Savić, da oni su to pokrenuli celu priču i oni, oni su vođe projekta tog, ali su privukli mnoštvo naših kolega da, igra da. Tamo i da sad ih ne nabrajam, ali tu su i Nataša Ninković igra sa Cvijom, one da, Prah, da, čekaj, čekaj, još tu neko igra koji... Igor Đorđević i Sloboda imaju predstavu, pa onda... Pa to baš elita čoveč. Raša Vujović je tamo, naravno Viktor, Aca Radojčić, Ceca igra jednu predstavu tamo, Ceca Bojković, Pera Božu iz vremena na vreme, kad hoće. Reci mi, ovaj, imaš dva divna sina. A Aleksu, da. Jel? Da, imam jednog koga više ne računam, taj je već 27 godina i on 27? Je otišao. Da, ovaj stariji ima 27. Pa el to nije sa tobom, ne? Nije, ne, nije, on ne. Živi sa Verenicom već 4 godina, čini se, 3, da. El završio školu, vidim da je on matematičar isto neki. On je mnogo ozbiljan matematičar, ja nisam ni blizu Bože. Njega, on je završio matematičku gimnaziju, elektrotehnički fakultet. Vidi kako je to genski, kako je to nasledno, čoveč. A to je sa moje, strane moje mame, tamo su svi elektrotehničari, to nije od mene dobio. Pa od tvoja mama, pa, pa ti, da. Pa i ti, ti si, ja, ja pa se ja čudim da, da si se te izmako toj nauci, da si otišao pa, u glumce. Ne znam, nije me, ja nisam nalazio strast u tome, ja recimo ali gledam svog starijeg sina. Ali vidiš kako si našao strast u šahu. Pa, pa to je, znači, to je ipak nekako igra i... Ne znam, meni je to, nisam shvatao to nikad tako ozbiljno, niti sam ja došao do nekih ozbiljnih nivoa, dok ovaj, moj stariji sin Aleks, on je bio ozbiljan šahista, bio kandidat za intermajstora, završio elektrotehniku, završio tu matematičku Gospode, čuvenu gimnaziju tamo u Narodnog fronta, ali on prosto ima tu strast prema matematici. On se okušao jednom u glumi, jedini film koji sam ja bio jedan od producenata zajedno, gde je on igrao mog sina kad je imao recimo 12 godina imao i bio je odličan i počeli su da stižu pozivi za neke serije gde treba manjih, međutim on je ovaj, došao nalepio. I rekao meni je bilo divno na snimanju, uživao sam, ali stvarno idem, ja ipak nešto ozbiljnije da radim u životu. Ali ja da sam ti rekao, kaže, bravo, sine. Ja znam odlično tvoga ovaj, mnogo mlađeg sina Vanju koji ima 10 godina sada kao moj unuk Leon, oni su išli u isti razred i je to sticam okolnosti. Ja sam ovaj često sedela o tamo onom crvenom parkiću, vi tu blizu negde stanete, Vanja. Mali, koji je prelep, onako divan, neodoljevo dete i vidi se da je inteligentan na kilometar. I sve ove učiteljice tamo vaspita, oni su pričale stalno koliko je Vanja genijalan za tu matematiku ili račun. Ali jeste, ili... njemu ide isto matematika. Ma, eto, pogledajte kako samo se to prenosi. Samo ne pokazuje tu strast koju ovaj stari imao, ali zna. Dobro, pa mali, ali ja mislim da njega godina. Zanima neke druge stvari. Jer još stvari je dobar zanima. Tako, on je bio prvi u razredu. Jeste, i jeste, dobar je. I Leon je pričao da on je najpametniji bio. Uvijek je sve najbolje pa, ocene dobio. Dobar je, dobar je. Eto, dobar. Više od takvog oca tata. Od takvog hoštaplera. Od takvog oca. Ja dok nisam otkrio pozorište, ja sam isto bio sve petice. Kad sam otkrio pozorište, onda više škola me nije zanimala i samo pa sam se usmjerila. Pa kad je to bilo? Pa drugi srednje, recimo. Drugi srednje sam, do drugog srednje sam bio ono top džak i stvarno mi išlo sve i da. Zanimalo me.
A posle toga, na svu sreću, pa su profesori iz moje srednje škole uglavnom dolazili na predstave u pozorište, onda su videli da sam ja tamo i onda me niko nije maltretirao u školi. Tako je. Videli su šta ja hoću i pustili su. Tako je. Mnogi, ja sam se na to izvukla. Tako sam završila gimnaziju, inače, da sam obećala da nikad neću ići na fakultet gde ima matematike. Samo sam imala jedinicu iz matematike. Ja ne bih mogao, ja sad baš već duže vreme, onako setim se s vremena na vreme te svoje prošlosti i shvatim da ne bih mogao, jako bih pogrešio da sam otišao na tu stranu, jednostavno. Imao sam nekad neke sposobnosti za to, ali nemam ljubav prema tome, ovo mi je najlepše što sam mogao da izaberem. Pa mi pa potvrdilo se sve. I ti sada, ti stvarno si u špicu špiceva. Pa da, i sad je. I vidim da radiš ko lud i da želim ti još mnogo toga i mnogo je pred tobom i želim ti sve najlepše za tebe i tvoje sinove i sve tvoje. Hvala. Jer su ti živi roditelji. Mama je živa, ona je u Kraljevu tamo, između ostalog i zato idem često u Kraljevo, ali drži se onako, starački, ali nema nikakvih nekih sad strašnih, malo teže hoda i to. Ja sam, trudim se da budem dobar sin, u tom smislu da sve ima što treba da ima, negu, ovo, ono. Još uvijek mi malo treba vremena da, odnosno nerava da razgovaram sa njom koliko bi ona htjela da razgovara, da, voli da priča. Željna te. A ja nisam baš strpljiv za to, ali trudim se stvarno. A malo pre sam sa Nelom razgovarala i ona je prvakinja Narodnog pozorišta i rekla mi da si i ti prvak Narodnog pozorišta. Da, ja sam sveži prvak. A i moj konobar mi je rekao da si ti prvak Narodnog pozorišta. Što imam konobara, ovde Rade konobar. Ja ga zovem Google Rade, on ima Google u glavi, razumiješ? I on mi je rekao da si ti prvak Narodnog pozorišta. Što bi značilo šta? Jel imaš veliku lovu različitu od... Postoji neka razlika u platama, ali je mala. Možda je plata, razlika u plati nekih 10%. Je veća plata prvaka. Nije neka značajna razlika. 10%, znači, na primjer, 70... Ti sad izračunaj. 77, ja znam što je 10%. Ja ne smijem da kažem. Neću ja ništa. Ali šalim se, to je, mislim, naravno da je to čast, ne mogu da lažem. A to je pa da. Ali nije to nikad nešto bio sad moj cilj, nego prosto se tako desilo. A koliko, na primjer, ima prvaka Narodnog pozorišta prilika? Ja mislim da ima nekih 12. Pa nije puno, koliko je to pozorište. Tako je. Pa nas je dosta. Mi imamo u drami samo, mislim, blizu 70 glumaca, a onda posle balet i opera. Znači 10% je prvaka. Pa, tako. Viš kako sam izračunala. Da, da, da. Ali je to prosto je kao neko priznanje za to šta se dešavalo pre tog dolaska. Ja stvarno sam 20 godina u Narodnom i imao sam mnoštvo uloga i zapaženih i stvarno sam, smatram Narodno svojom kućom i trudio sam se da nekako i držim nivo pozorišta i preko svoje karijere i preko toga šta igram i kako predstavljam pozorište i u medijima i sve ostalo. I eto, to je valjda bio jedan od razloga da upravni odbor predloži i to. I onda su sa mnom i Vanja Ejdus ušla u status prvaka, koja je također otprilike isto koliko i ja u pozorištu. Jer smo mi još 2001. imali prvu premijeru zajedničku Hasanaginice Jagoševe, Jagoša Markovića, koja se i dalje igra. Gledala sam ja to. Evo, 22 godine se igra. Još uvek redovno, bez prekida. Sve ovo što smo imali svi prekida ovo kad je bilo. A gde igrate? U Raši, jel? Da, da, da. Gore ne postoji više. Nažalost ne, tu smo imali premijeru, ali mislim da je negde već 2003. da je to ukinuto kao scena iz nekih tehničkih razloga, što je velika šteta. Bio je lep prostor za te kamerne priredbe, ali tako se desilo sad. Bilo je posle priče da će se otvara neka treća scena, ali to je koliko od nas sve. Priča, nikako da se nešto desi. Koji sa buhom sad sve priča, nikako da se desi. Apsolutno je, tačno si rekao, niće da se desi, eto, neću da budem... Dugo neće, ja mislim da će borba tek početi. Što je rekao jedan, možda kada dođe kralj, kažem, uvijek je to govorio, pa kad dođe kralj, bit će drugčije. Dobro, Aleksandre... mnogo ti hvala. Hvala i tebi, časni. Želim ti stvarno da dalje, makar ovako bude, ako ne i bolje, i da ti deca budu ovakva, ako mogu i dalje bolje, ali
stvarno je sve odlično. Hvala, hvala. Velika mi je čast što smo razgovarali. I želim ti da ti ova emisija traje što duže. Sorry, traje dok ti hoćeš da traje. Da, traje će sigurno duže od mene. Divno. Dobro. Hvala puno. Tada sam ti rekla, čovek postao prvak narodnog. Da. Daj rakiju da razdravimo. Tolke godine, a tek sad prvak. Zamisli. Zezaš. Ne misliš valjda da je prvak u osnovnoj školi, nego to je titula prvak narodnog pozorišta. Čuješ kako to zvuči? Ti prvak. Seko, znam šta je prvak, razumeš? To ti je kao kod nas u poslu šef sale, na primjer. Šta kao, nisi više konobar, nego sad si šef sale, kao dobio si neki čin ili kao u vojsci. Dođe nova vojska, to su gušteri, a ti kao stari vojnik, ti si džomba. Kuka, stara kuka. Šta se ti razumeš u vojsku, čoveš? Jesi služio vojsku od kuće, sedeo si u fotelji, folirantu jedan. Pričam, ja. Nego, nešto sam smislila. Da ti lepo naručiš od Kubure i od njegovog kuma neku količinu rakije malo. Znaš da oni rade to da malo pokrenu biznis. Pa to je stvarno dobra ideja. I dobra je rakija, da, to uzmem, je prava rakija, nije krštena. Da uzmem jedno 200 litara pa da napravim 300. Pa ne znam što ti kažeš, sam bi te zada. Pa ti opet hoćeš da krstiš rakiju, sram da te bud. Pa koliko dolivaš vodu? Molim te samo da ti objasnim. Izvinimo, ja sam društveno odgovoran ugostitelj. U mojoj kafani niko nikad nije postao alkoholičar. Razumeš? Niko se nikad nije otrovao alkoholom. Pa zato što dolivaš vodu svaku čašicu, jer i ovde ima vode. Ovde, sram te bilo. Lapo, lapo. A, krenuo si na šatrovečki. A znaš kad ću da ti platim? Kadni, kadni. Prevedi, kadni, kadni. Nikad, nikad. Kadni. Seko. Sve jezike govoriš. Thank you.